unutar partijskim, dakle, dogovorom se rešava nešto što je ustavna kategorija. Ja ovde ne govorim ni o pojedinačnoj partiji, ne govorim o čemu tako. Ja govorim o tome da partijska država, kakva se formira time, ne može i ne smije postojati. Jer to nije ono o čemu ste govorili u vašem ekspozeu. Mi smo došli u situaciju, gospodine Cvetkoviću, da u zakonu o restituciji se vraća imovina Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ali ne i građani. A kad govorimo o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ja se odmah razumemo, govorit ću o jednom vrlo konkretnom primeru, a to je vraćanje 6000 hektara šume na Fruškoj gori, koja je trenutno u sastavu Nacionalnog parka Fruška gora. Ono što je već vraćeno crkvi koliko do ujutru je prodato. A ako se vrati crkvi ovih 6000 hektara, na način kao što crkva zahteva, a to je u naturi, a ne da bude obeštećena, doći ćemo u poziciju da Vojvodina, koja ima samo 2% površine pod šumama, izgubi praktično jedini ozbiljan nacionalni park. To su teme, gospodine Cvetkoviću, za koje sam zaista verovao da ćete me bolje razumeti kada o njima govorim i da ćete više pažnje pridati njima. Ja razumem da ste vi bili prepunjeni problemima i da je sve ono što se događalo na vas ostavilo posledice. Mogu da razumem mnogo toga, ali ne mogu da razumem kako je moguće da su zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorizma povučeni iz procedure. Kako to da lustracije u ovoj zemlji tako sporo ide? Imam pitanje još jedno, gospodine Cvetkoviću. Neće biti poslednje. Pitanje šta je bilo sa Kosovom? Kosovo kao tema, koja se ovde vrlo često spominje, je tema koja služi isključivo kao što je u Brozovo vreme služilo pitanje samoupravnog socijalizma, aktivne miroljubive koegzistencije, pokreta nesvrstanih i bratstva jedinstva. Dakle, kogod se spomene u tom kontekstu da se nije pokazao na Titovom putu, obično se našao, kako se tad govorilo, gde treba. A ja postavljam jedno pitanje. Zašto je Kosovo postalo pitanje o kome niko od nas ne sme da progovori? Ne sme da progovori pa da pita, recimo, šta je bilo sa akcionim planom za Kosovo koji je prošla vlada, gde je ministar za Kosovo bio gospodin Samardžić, urađen? Na šta se sveo taj akcioni plan? Sveo se pod jedan na to da niko od poslanika nikad nije imao priliku da ga legalno vidi. Niko nije imao priliku da vidi šta će biti odluka svih nas, jer ako neko drugi odlučuje umesto Narodne skupštine Republike Srbije, onda to znači da je u ovoj zemlji urađen državni udar i da više narod ne odlučuje, nego odlučuju izvršni organi. Ako odlučuju izvršni organi, između toga vojne ili policijske diktature nema nikakve razlike. Ja sam naravno očekivao, kao čovek koji ima veliku moralnu privilegiju da nije u vašoj vladi, da dobijem te odgovore ranije. Očekivao sam, naravno, da taj akcioni program o kome sada govorim bude i obnarodovan barem poslanicima građana Srbije. Ne mora to ići u direktan televizijski prenos, ako je to tako državna tajna. Ali ne može biti da svi mi treba da budemo pokriće za nešto što se radi iza naših leđa, a što je uradila prošla vlada, zbog čega je pravično kažnjena na izborima. Ali me interesuje zašto to ova vlada trpi i zašto ova vlada nije pokazala. Jer u akcionom programu piše da se povuku ambasadori iz zemalja koji su priznali, kako to vole sa ove govornice, kažu lažnu državu Kosovo. Jel to akcioni program? Ako je tako, po kom, dakle, stavu tog akcionog programa je proteran ambasador Crne Gore? Kad to nije urađeno sa ambasadorom, recimo, Nemačke, Francuske, Sjedinjenih država ili koga drugog? Kako je to moguće? Po kom to osnovu se sprovodi selektivna pravda u ovoj zemlji, gospodine premijeru? Jer da se video taj akcioni program, onda bismo imali jasnu sliku, a to je da u ovoj zemlji ta ista vlada koja je pregovarala sa Kosovom je nudila Republiku Kosovu samo da prizna bilo kakav suverenitet Srbije. Jeste vi znate šta je nuđeno u prošlim pregovorima? Niko ne zna.
krije se da sve ono za šta se optužuju separatisti je ista vlada Vojislava Koštunice, isti ministar Samardžić su nudili, ali ne smeju da vam pokažu. Ne smeju da pokažu jer se iza leđa građana ove zemlje vode pregovori o njihovoj sudbini. To nije počelo juče, nije počelo ni prekjuče. To je počelo onog nesrećnog dana kad je Koštunica dr. Vojislav postao predsednik vlade. Nastavilo se kada je uz podršku Demokratske stranke to bio u drugom mandatu. I zato sam mislio da će sada barem neke od tih nepravdi biti ispravljene, ali se to nije dogodilo. Postavljam pitanje zašto? Zašto domaći gas koji se proizvodi u ovoj zemlji ne može da greje domove ljudi koji se greju na gas i pomoći im da prežive? Da prežive zato što... Šta je to tranzicija? Šta je to tranzicija i šta je to privatizacija? Privatizacija ne služi tome da bi se razdala narodna imovina za džabe, nego zato da bi se od socijalističkog tipa proizvodnje i privrede prešlo na tržišni. Taj period mora da se preživi i ljudi imaju pravo da očekuju od svoje vlade da preživi. Tako je, mnogo lopova. Mnogo je lopova, tu ste vi potpuno u pravu. Međutim, ja postavljam pitanje, zašto od svih tih lopova jedini u zatvoru sedi Goran Knežević, a ne sedi čitava kamarila onih koji bi tek trebalo da stanu pred lice pravde? Da li je napravljena reforma sudstva? Da li je napravljena reforma sudstva? Da li je napravljena reforma policije? Ili policija iz prošlih vremena danas diktira ko će biti uhapšen? A u strahu od, Bože moj, nekakve objektivnosti, niko neće da zaore po toj prašini i po tom blatu i glibu u kojoj je Srbija gurana prošlih godina. Upravo zbog svega ovoga što sam rekao, gospodine Cvetkoviću, verujte mi da sam užasnut kada shvatim da sa ove govornice predstavnici Demokratske stranke Srbije govore o tome kako bi se sa njima išlo brže u Evropu, a predstavnici Socijalističke partije Srbije govore o tome kako smo izdali ciljeve 5. oktobra. Pa ljudi, ja stvarno ne znam šta se ovde događa, ali znam jedno. Onoga trenutka kada pomislim na to da ova vlada treba da ode, suočim se sa jednom strašnom činjenicom, a to je da od ove vlade volja u Srbiji ne može da se sastavi. Nažalost je to razlog, jer su svi ostali imali prilike. Svi su ostali imali prilike i šanse. Srpska radikalna stranka, koja je ulivala nadu tolikim milionima građana Srbije, da će i šire naravno, da će ona biti ta koja će najzad vratiti pravdu u ovu zemlju, 15 minuta posle izbora se raspala. Zašto? Zato što nije došla na vlast. Gospodo draga, mene ne interesuje ko će od vas biti na vlasti. Mi niti smo bili, a izgleda nećemo ni biti. Govorim o Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Ali znam nešto drugo, dragi prijatelji. Ova vlada je još uvek, nažalost, moju veliku, najgora. Godine devastacije Srbije nisu mogle da ostanu bez posledica. I zato vas molim, gospodine Cvetkoviću i uvaženi članovi vlade, da moje dobronamerne primedbe shvatite na najbolji moguć način. Imate moj glas iznuđen činjenicom da bolje vlade ovog trenutka nema. Čim je bude, ne računajte na nas. Hvala. Gospodin Velimir Ilić.